Dobar dan i veliki pozdrav svim gledaocima i slušaocima Balkanske oštrice. Uvek je zetna prilika razgovarati sa gospođom Biljanom Đorović, našom poznatom novinarkom, inforatnicom, ženom koja je bila inspiracija mnogim od nas da počnu da rade ovo što radimo i da se borimo za istinu i pravdu. Hvala vam na svemu što ste radili i dobar dan i dobrodošli. Hvala puno na ovim lepim rečima, Marko. Uvek je zadovoljstvo razgovarati sa vama i pretresati situaciju u okviru novog svetskog poretka koja je, kako vidimo, sve više i više zastrašujuća. Baš tako. Danas ćemo obraditi temu četvrt industrijske revolucije, ulogu Klausa Švaba i njegovih marioneta po svetu. Kako to komentarišete i šta je zapravo Ana Brnabić potpisala u ime naše države, da ne kažem ekspoziture Srbije, kako voli da kaže Klaus Schwab? Da, ekspozitura, pošto je u stvari Svetski ekonomski forum tek jedna nevladina organizacija, a vlada Srbije i Svetski ekonomski forum su osnovali centar za četvrtu industrijsku revoluciju u Srbiji. Kako piše na samom sajtu Svetskog ekonomskog foruma, Centar za četvrtu industrijsku revoluciju u Srbiji biće samostalna neprofitna organizacija koja funkcioniše kao platforma za javno-privatnu saradnju četvrte industrijske revolucije. Ja citiram ovo što piše na sajtu Svetskog ekonomskog foruma koji je detaljno izvestio o ovom sastanku. Nove tehnologije, kao što su, naši gledalci pogađaju, veštačka inteligencija i bioinženjering, biće ključne oblasti fokusa. Politike i okviri koje će se razviti u okviru Centra za četvrtu industrijsku revoluciju u Srbiji će se deliti i proširivati kroz globalnu mrežu centara. I ono što je se dogodilo u Ženevi, u Švajcarskoj, 7. februara 2022. je zapravo ono što treba da nas veoma mnogo interesuje. Reći ćemo ko su potpisnici ovog dokumenta. Jeremy Jurgens, on je generalni direktor Svetskog ekonomskog foruma, i Mihajlo Jovanović, direktor Kancelarije za informacione tehnologije i elektronsku upravu vlade Republike Srbije. Snažno partnerstvo Republike Srbije i Svetskog ekonomskog foruma dostigao je novi nivo. Veoma sam ponosan što danas pokrećemo Centar za četvrtu industrijsku revoluciju u Srbiji. Taj centar je samo jedan još korak veći, novi, ka digitalizaciji kao najvećem prioritetu Srbije. To će nam pomoći, ovo je izgovor Ane Brnabić, to će nam pomoći da usvojimo najsavremenije politike i rešenja razvijena sa partnerima iz celog sveta. Ključne oblasti centra u Srbiji biće veštačka inteligencija i bioinženjering, dve oblasti koje su u Srbiji već prepoznate kao ključne za budući ekonomski rast. Naša bliska saradnja sa Svetskim ekonomskim forumom doprinosi međunarodnom priznanju Srbije kao globalnog centra za istraživanje i razvoj novih tehnologija. Ona je to istakla i pozivala se naravno na reči kao što su inovacija, ona je ključni pojam za ispunjavanje naših prioriteta, održivosti, pravičnosti i otpornosti. On je formiran, taj centar, u okviru vladine kancelarije za IT i e-upravu, institucije najvišeg nivoa koje će direktno odgovarati parlamentu. Kaže, ekosistem razvijen oko centra iskoristit će postojeću infrastrukturu kao što su nacionalne platforme za razvoj veštačke inteligencije, centar za sekvencioniranje genoma i planirani bioekonomski centar, Bio4 kampus, kako bi se kreirala rešenja koja su od interesa za građane Srbije. Angažovaće se, biće umrežena sa ključnim nacionalnim akterima, Nacionalni institut za veštačku inteligenciju, Institut za molekularnu genetiku,
i genetski inženjering, druge vladine organizacije i privatni sektor. Dakle, ono što ih veoma zanima u okviru četvrte industrijske revolucije i tehnoloških otkrića su veštačka inteligencija, mašinsko učenje, internet stvari, robotika, 3D štampanje, nanotehnologija i biotehnologija između ostalog. To je zapravo platforma za više zainteresovanih strana koje treba povežu privatni i javni sektor kako bi se koristi tehnološke za društvo maksimizirale, kako se kaže u ovom izveštaju, dok se minimiziraju rizici povećani sa ovim tehnologijama. Ono što je jako važno znati je da je taj centar, 16. centar koji se rasprostire na 4 kontinenta, prvi centar ovakav u onome što nazivaju region. I ono što takođe tu treba znati, to je da je u stvari tek treći u svetu i da su druge dve zemlje, pored Srbije, Norveška i, zamislite, Rusija. To je veoma zanimljivo. Ono što ćemo danas obraditi je jedan dublji uvid, budući da se našim ljudima već dugo tehnologija servira kao reč koja je isključivo, za koju se isključivo vezuju konotacije kao što su prosperitet, bolja budućnost, sve to vezano za svet tehnike, dok nas svet tehnike ubrzano porobljava, a ideja zapravo ovog celog projekta je svet bez ljudi. Priprema u Srbiji ovog sveta bez ljudi je u svetu na polju kulture i tekako već prepoznata, tako da je slogan jednog od Bitefa pre nekoliko godina bio upravo taj svet bez ljudi. Današnji fest, ovogodišnji fest će se odvijati pod sloganom Vrli hrabri svet. Jasne su konotacije na Aldousa Huxleya i njegov vrli novi svet i to je ono što se u Srbiji zapravo priprema. Veoma je važno da razmislimo o tome šta u stvari ova revolucija, veliko resetovanje i četvrta industrijska revolucija znači. Znači, veoma je važno temeljno razmotriti učesnike i aktere u ovom uspostavljanju novog globalnog poretka. I šta to u stvari podrazumeva, šta će to za nas značiti? Jer će nam sve to prodavati u ogromnim maglama propagandnih operacija koje su već opustošile naše mozgove ovde u Srbiji, jer je ta propaganda, manipulacija, formatizacija ljudi za novi svetski poredak izvedena multidisciplinarno i u polju medija i u polju kulture, rekla bih, ostvarila i ostavila poražavajući prostor u domenu onoga što nazivamo vijuge ljudskih mozgova, te su tako preparirani ljudi nad kojima je sprovedeno najpre brisanje nacionalnog bića kroz 15 godina, a potom je usledila i u skladu, odnosno u isto vreme, usledila ta formatizacija ljudi ka njihovom nestanku i ka pristanku na sve što im se u medijima servira, gde su mediji uradili jedan, i to neverovatno uspešno, taj proces brisanja srpskog korpusa nacionalnog bića, ali i svesti. I to su oni jasno i svoj prezir nad Srbima usled ovog uspeha svojih propagandnih operacija javno i pokazivali, pa je tako Nacionalna geografija pre nekoliko meseci izašla sa tekstom pod naslovom Da li su Srbi najgluplji narod na svetu? A jedan, nazovi umetnik, je pre 10 godina, čini mi se da je toliko već prošlo, oblepio ceo grad svojim bilbordima
koji nikoga nisu uznemiravali, a na kojima je pisalo vi ste tako glupi i ponašajte se u skladu sa tim. To je pisano na engleskom jeziku. I onda je te bilborde kao reklamu za svoju izložbu postavio ispred politike, ispred skupštine, u centru grada, na tim mestima koja su ipak još uvek opstala kao neka mesta gde se naš identitet može i dalje iščitavati, barem simbolički. I na tim mestima su bili ti ogromni bilbordi na autobuskim stanicama. To nikoga nije uznemirilo. Ja sam postavila to pitanje u svojim emisijama. Da su bila pitanja bez odgovora, ali je na nekim drugim mestima taj nazovi umetnik govorio, inače on je išao na nazovi školovanje ili obučavanje, pre bismo tako rekli, u Britaniju. Tu je dobio i od njih raznorazne titule i tako zvanja. Pa je on ovde došao da nama kaže kako smo mi glupi i da treba se ponašamo u skladu sa tim. I to je branio veoma nevešto, tako što je rekao da on u stvari kritikuje sveukupnu situaciju u svetu, pa ako je tako, zašto ne internacionalizuje tu svoju izložbu i to postavi na drugim mestima. Mogu je recimo da postavi ispred Centra za kulturnu dekontaminaciju, ispred, tada nije bila još uvek formirana N1 televizija, što je, postojali su različiti oblici delovanja, odnosno mogao da postavi i ispred B92, ne, on je to postavio ispred politike, mogao je da postavi ispred nekog od novinskih, neke od novinskih kuća koja je u posedu naravno stranih vlasnika i sa pripadajućih obaveštenih službi, pa je tako mogao da postavi ispred neki od njih. Ne, to su bile takvi bilbordi postavljeni isključivo na ovim mestima koja su bila još uvek, jel da, u centru grada, stecište nekakve pozicije uticaja u odnosu na ono što su radile u prethodnom periodu, dakle, koji imaju tradiciju. I tako se to dešavalo u oblasti kulture, da smo mi od 2000. godine suočeni sa jednim monstruoznim projektom brisanja i najpre pretvaranja Srba u narod koji je za sve kriv, ali uz to i kroz tu operaciju strahovitog oprostačenja naroda korišćenjem ogromnog broja psovki, tog nepristojnog vulgarnog govora, tog jezika koji je nepodnošljiv zapravo u svim tim sredstvima javnog informisanja i naravno naroda suočenog sa programima koji su takođe vodili tom cilju. To su i reality programi koji su postojali sve gori i gori, da u jednom trenutku bi veliki brat i prestao tu da se prikazuje, jer su smatrali da smo mi sada isključivo prostor za delovanje još nižih i nižih formi reality programa i da je to sada jedan mnogo viši nivo od onog kojem treba da izlože Srbe. Naravno, o svemu tome sam ja i pisala i govorila i ukazivala na te procese, ali to je sve bio manje više glas vapijućeg u pustinji, jer su ljudi upali. Očevidno je da oni koji kroje ovakvu politiku, a naravno da su instituti, odnosno centri za proučavanje psihološkog rata i za psihološko ratovanje poput Tavistoka i sličnih sa pripadajućih instituta, i te kako dobro prepoznali na koju kartu tu treba da igraju i zato su nam dali velikog vođu, jer mi kao volimo velike vođe, i dali su nam da, eto, naš jedan momak simpatičan bude prvak u tenisu. I to je ono što je dozvoljeno bilo, ali tu se to samopoštovanje i nekako u toj meri
odvijalo uspešno da niko i nije postavljao pitanje. Trebalo je samo postaviti logička pitanja i imati neki otpor prema tim sadržajima. Jer naša istorija je takva da je filmski možete raditi odavde do beskonačnosti i da uvek imate interesantne teme i prave ljude i pravu tematiku, ali ne, sve se to odvijalo u toj zoni formatizacije ljudi u onom smislu u kome ta formatizacija sada u kontekstu je složenih tema, jer baviti se i analizom svih tih aspekata koje nameravaju da nam uvedu ovi kreatori sveta bez ljudi, za to je potrebno imati potrebu da to saznate i potrebno je uključiti mozak. Znači, ne može da bude sve komplikovano. I to treba pratiti, o tome ćemo govoriti i pružiti ljudima priliku da shvate čemu će biti izloženi. I šta znači u stvari ta četvrta industrijska revolucija. I verujem da će ovde mnogobrojne te mase ljudi biti itekako oduševljene sada tim svojim prelaskom u neko stanje kiborga ili čoveka povezanog sa mašinama, jer mi smo pristali i na to da potpuno predamo svoju privatnost u ruke toj mašineriji. Pristali smo da nam se uvedu digitalni pasoši, da nam se uvedu i lične karte takve, da dajemo svoje podatke svakom koji ih traži. Uzalud je Šabić upozoravao na... Pa je socijalne karte što su stigle sad. Socijalne karte su direktno deo ovog projekta. Te socijalne karte su direktno deo Švabovog projekta. Znači, to je cilj. I sada će ljudi na sve to pristati i sećate se kako je bilo da bi dali Kosovo i Metohiju i sve živo za jedno turističko putovanje. I za šengensku vizu, šta će nam Kosovo. Ja se sećam kad smo protestovali u vezi sa briselskim sporazumom. Ljudi su prolazili i gledali nas onako sa nekim jedva zatomljenim gađenjem, a nosili su svi u rukama one kese iz nekih od tih tržnih centara. Dakle, ono što treba znati da ta agenda velikog resetovanja koja je sada stavljena u prvi plan je zapravo nešto što se može pratiti preko 80 godina. I do jedne knjige koju je napisao James Burnham, koja se zove Menadžerska revolucija. Klaus Schwab, koji je zapravo vodeći sada, odjednom je ušao u žižu javnosti. Tako reći, bio je manje više neprimetna figura do pre izvesnog vremena, upravo do pre uvođenja ove pandemije. On nije bio prepoznat kao neko o kome treba razmišljati. A on je u stvari arhitekta Svetskog ekonomskog foruma koji je počeo sa radom 1971. I on je vodeći uticajni čovek koji se pojavljuje, dakle, kao neko ko je eksponent ove politike i osnivač onoga što je postavilo ekonomsku svetsku politiku izvan uticaja vlada, dakle izvan uticaja država. To je ideja Svetskog ekonomskog foruma. I zapravo to nije izazivalo neku veliku zabrinutost, ni čak ni neku veliku pažnju, sve dok nije najavio veliko resetovanje. A veliko resetovanje, ako se sećate, je najavio na 50. godišnjem sastanku Svetskog ekonomskog foruma u junu 2020. Šta je zapravo prethodilo u ovom objavljivanju velikog resetovanja? Prethodilo je uvođenje jednog onog pandemijskog stanja u svetu i sada je taj zapravo
veliki reset ili veliko resetovanje najavljeno kao menadžerisanje u uslovima koje je stvorila ta pandemija, odnosno plandemija na globalnoj ekonomiji. I ono što treba znati, znači govorimo sada malo o korenima ove Švabove uopšte orijentacije kao ovakvom uspostavljanju globalne države. Ekonomski forum, Svetski ekonomski forum, se nastavlja i on je zapravo iz istog šinjela, kao što je to i Rimski klub. Rimski klub je jedna think tank organizacija koja ima elitno članstvo. Ona je osnovana 1968. godine i zapravo osnovana je sa ciljem da se bavi problemima vezanim za populaciju, za ljude, za čovečanstvo. Ono što je zaključeno od strane Rimskog kluba saopšteno je u jednom njihovom izveštaju, a taj izveštaj je bio izuzetno uticajan i zvao se Granice rasta, objavljen je 1972. godine. I 1991. godine ko osnivač Rimskog kluba, koji ima titulu sera, Aleksandar King je izjavio da prva globalna revolucija, odnosno on je analizirao 31. godina Rimskog kluba, može se sažeti u nekoliko rečenica i on je, evo ja ću da ga citiram, rekao je: u potrazi za opštim neprijateljem protiv koga se moramo ujediniti, znači on je tu govorio kako su oni odredili gde će se fokusirati njihova pažnja s obzirom da žele da ostvare vladavinu nad čitavim svetom. I rekli su: uvek je potreban neprijatelj, taj neprijatelj protiv koga se možemo ujediniti i ujediniti čovečanstvo. Znači, čovečanstvo se može ujediniti samo u slučaju neke velike pretnje, nekog velikog straha i jednog produženog psihološkog šoka koji je takav i toliki da ljudi gube odbrambene sposobnosti i sposobnosti da misle. Jer vi ako ljude stavite, takva je logika, znači ukoliko su ljudi u idealnim, uravnoteženim uslovima gde mogu da dobro planiraju svoju budućnost i gde nema, gde se slobodno razvija i kultura i stvaralaštvo i ekonomija i tako dalje, znači gde su uslovi predvidljivi, ljudi se veoma lako i udobno osjećaju. Ali u tim uslovima mogu i da se prepuste tom nekom sistemu i da ne razvijaju svoje moći u onoj meri u kojoj bi ta kreativna energija i moć rada i u svakom smislu kreativnosti životne opada, znači u tim takvim idealnim uslovima. A ukoliko postoji jedna doza blagog stresa, čovekove odbrambene sposobnosti se povećavaju, čovek postaje orijentisan ka tome da rešava probleme i samim tim to pogoduje razvoju njegovih mogućnosti. Ali ako je količina stresa preterana, ako vas stalno bombarduju, ukoliko ste vi izloženi sve novim i novim patološkim situacijama, onda potpuno nestaju svaka odbrambena sposobnost. Nestaje, čovjek se prosto u jednom trenutku prepušta tome neka bude šta bude i to je recimo po meni i jedan od razloga zbog čega se naši ljudi u nezavisnoj državi Hrvatskoj se prepustili tim dešavanjima i da je to jedan od razloga zbog koji su ulazili u one jame i nije bilo otpora tome. Dakle, ono što je Rimski klub zaključio, to je da mora da se uspostavi taj
taj pojam neke velike opasnosti po čovečanstvo, da bi oni uspeli da ostvare svoje ciljeve. I da taj neprijatelj mora da bude pretnja, sad slušajte, globalnog zagrevanja, nestašice vode, gladi i bolesti. Da bi to moglo da taj cilj učini mogućim i da bi moglo da ujedini čovečanstvo i da koje treba samo da legne na rudu i da kaže jeste, ima globalno zagrevanje, pa jeste, nestašice vode, a sad ako pogledate naslove novina u vezi sa ovom sada situacijom u Ukrajini, vi ćete videti, to je kad je krenulo, kad je sve to počelo, ja sam na nekim od tih tabloidnih novina naslov videla, pisalo je strašna glad preti čovečanstvu. I sad to je tako velikim slovima, onim njihovim slovima koje odmah možete prepoznati kao crnu propagandu, to je crne propagandne operacije, uvek su praćene tim velikim slovima, ali umesto se zapitate zašto bi mi bili zabrinuti, jer mi u Srbiji zapravo nikada nismo bili gladni i naša zemlja je prosto stvorena za to da se mi možemo da prehranimo. Ali to je upravo deo ove strategije koja treba da nas pretvori u ono što se od nas očekuje. Šta je još rečeno u tom izveštaju koji je izrekao Alexander King? Rekao je sledeće. U svoj totalnosti, u svom totalitetu, ovi fenomeni mogu da, znači ujedinjenje ovih fenomena koje je spomenuo, to su globalno zagrevanje, nestašica vode, glad i bolesti, mogu da konstituišu, predstavljaju zajedničku pretnju prema kojoj se mora globalno zauzeti stav. I onda je rekao da je veoma važno da kada se govori o tim problemima, ne smete vi da analizirate sada te probleme s aspekta, pa recimo kao što bi to bilo normalno kod nas. Vidite, govori se o zagađenju vazduha, pa smo mi Beograd najzagađeniji grad u svetu, pa je Srbija uvek u epicentru tog zagađenja, pa koje zagađuje? Koje zagađuje? Znači, umesto da se identifikuju naročito te kineske kompanije koje ovde čine da je zastrašujuće zagađenje i bolesti proizveo njihov rad i da se ispituje čime su zatrovane vode tamo u okolini Bora ili šta se dešava u Zrenjaninu sa tim gumama koje proizvode i šta se dešava i ovde sa tim količinama otpada, jer ovde se neko veoma bogati dopuštajući da se sve najstrašnije otpadne materije talože po Srbiji. Fantomski brodovi koji plove po svetu tražeći da se taj njihov otpad koji je toliko toksičan da ih niko neće negde instalira, preuzeli su Kinezi u okolini Bora i oni to tamo dalje tope. I to je zaista zastrašujuće. Ali se ne govori o tome na taj način, nego jel da okrivljuju se drva i ugalj i naše elektrane koje nam garantuju, šta? Pa garantuju nam jednu energetsku bezbednost, koje su radile toliko godina, a da nikada nismo bili među najzagađenijim u svetu. E, to je bila ta odrednica, znači, Rimskog kluba koju je preuzeo Klaus Schwab i jednostavno se dostavlja na koji način treba govoriti o određenim stvarima u Srbiji. I ono što je, dakle, tada rečeno i što možemo da pronađemo kod gospodina Sera Alexandra Kinga
je da on kaže sledeće. Sve što se dešava mora da se pripiše običnim ljudima, običnim ljudskim aktivnostima. One moraju da uđu u fokus kao osnova za razumevanje situacije u kojoj se čovečanstvo nalazi, gde treba predstaviti majku zemlju kao ugroženu, sve je ugroženo, a ugrožavaju je ljudi, znači njihovim postojanjem. Tada je uvedena u igru, sećate se, i priča o prekobrojnoj populaciji, prenaseljenoj zemlji i ljudima koji opterećuju zemlju svojim prisustvom, i to je bio jedan početni mehanizam koji je ušao u ljudske mozgove, kao i taj termin teorija zavere. To su stvari koje su ušle u ljudske mozgove, i tako da oni sada, pa zemlja je prenaseljena. I kažeš mu, pa da je prenaseljena, evo vidi, Srbija je prazna, kad izađeš iz Beograda nema ljudi i vrlo ih malo ima. Ne, sad Srbija nije prenaseljena. Koja zemlja je prenaseljena? Znači, Kina ima preko milijardu i 300 miliona ljudi, možda i više, isto toliko ima Indija, ali oni ni ne misle u tim kategorijama da su možda Indija i Kina prenaseljene. Kao što, ako ste primetili, Srbija je mala zemlja, mi smo mali narod. A nikad ne kažu Slovenija je mala zemlja, oni su mali narod. I ne kažu Izrael je mala zemlja. Ne, to je vezano za Srbiju. Niti Hrvatska, nisam se čula kažu Hrvatska je mala. Ali za nas, mi smo mali, šta ćemo mi? Pa mi tu ništa ne možemo. To je, tako se stvara veoma poznat mehanizam pripreme, psihološke pripreme ljudi za formatizaciju mišljenja u pravcu u kome to odgovara nestanku Srba, jer ovde se radi o nestanku Srba. Dakle, to je formatizacija, jednostavno, taj inženjering koji je ovde uspešno sproveden. Dakle, dizajniranje neprijatelja je bilo usredsređeno na samog čoveka. I zapravo, sve je to deo jedne strategije koja je takođe veoma razvijena u tim eugeničkim krugovima. I krugovima koji su želeli da uvek populaciju kontrolišu, iako im je smetalo ta činjenica da ljudi mogu da imaju potomstvo, naročito kada to su primetili, mislim ne primetili, naročito im je smetalo kod naroda koji su bili malo tamnije puti u tim zemljama koje su posećivali, znači nad kojima su imali kolonijalnu upravu, to im je jako smetalo. Tako da populaciona kontrola je jedan od mehanizama koji je tu bio i tekako ugrađen. I poput ove mantre o prenaseljenoj zemlji, i to je postalo deo ljudskog života. Tu naravno spadaju sva ova sredstva za kontracepciju i naročito uvođenje abortusa i njegova normalizacija, što je bio jedan od najstrašnijih trenutaka u istoriji čovečanstva, jer šta će vama veći neprijatelja ukoliko ste vi spremni da plod koji se začinje u vama ostranite na taj način. Znači, a to je i tekako ima veze i sa satanizmom i sa onim što je odricanje od božanskog, i izuzetno je zapravo dobro normalizovano. Tako da je u nekim slučajevima to i služilo i kao mera kontracepcije. Tako da šta reći, koliko se dece abortira godišnje u Srbiji? Pa ne treba nam nikakav drugi ubica. Eto, to je jedan metod ubijanja. I zapravo ono što takođe treba znati u tom smislu i iz kog, da bismo upoznali kakav je i kako se formirao i formatizovao Klaus Schwab, treba da znamo da je on potomak roditelja koji je
radio za nemačku firmu Degussa. Evo ja imam ovde podatke o toj firmi. I Klaus Schwab je povezan sa tom firmom. To je bila jedna od vodećih firmi u nacističkoj Nemačkoj i bila je uključena u nuklearni program. I veoma je bila mnogo angažovana i u drugim delovima sveta. Recimo, imala je vodeću ulogu u pretvaranju Južne Afrike za poligon ove vrste. Međutim, ono što takođe treba znati da je 60. godina prošlog veka, odnosno krajem 60. Klaus Schwab posećivao, odnosno bio je student na Harvardu, jedan od njegovih učitelja je bio takođe ser, pogodite ko, Henry Kissinger. I on ga je kasnije, Schwab objavio Kissingera, Klaus Schwab je Kissingera opisao kao jednu od najuticajnijih ličnosti u njegovom životu, koji su i tekako uticali na njegov život. Klaus Schwab, i da bi se moglo razumeti u kom smislu je Henry Kissinger mogao uticati na njegov život, treba se setiti tog Kissingerovog izveštaja. To je veoma zastrašujući izveštaj koji se zove NSSM 200. Implikacije porasta svetske populacije na sigurnost Sjedinjenih Američkih Država i njene prekomorske interese. I taj izveštaj je objavljen 1974. godine, gde klasifikovan je, znači skinuta je oznaka tajnosti 1989. godine i tada smo mogli da vidimo na koji način je zapravo Kissinger uticao na sve ovo o čemu smo govorili, a posebno na činjenicu da je Kissinger zahtevao da se promeni spoljna politika Sjedinjenih Američkih Država, koja je od zemalja, kako zovu, u razvoju, koja je, dakle, bila povezana sa politikom u odnosu na zemlje u razvoju. I s tim u vezi Kissinger je rekao da te zemlje neće dati, ukoliko im se poveća nivo znanja, nivo naučnog znanja, nivo razumevanja svetske politike, da neće dozvoliti da se njihove sirovine odnose, nego će tražiti da oni njima raspolažu. Što je po mišljenju Henrya Kissingera potpuno u suprotnosti sa interesima Sjedinjenih Američkih Država. Najvelika pažnja posvećena je upravo kontroli populacije i tada je svaki oblik ekonomske pomoći počeo da se vezuje za zahteve da se razne mere uvedu u programe, da se zahteva kontrola populacije stanovništva. Znači, ono što je zahtevano u tom izveštaju je da se populaciona kontrola uveže sa ekonomskom pomoći i da se zahteva da se uspostave centri za kontrolu populacije i da se najrazličitije mere za smanjenje populacije primene. Dakle, to je zapravo ono i da te zemlje u stvari ne smiju da se razvijaju. Da nije cilj da sada ti ljudi nauče da rade i da mogu da sami stvaraju i kreiraju bolji svet zahvaljujući tim saznanjima, pa i tehnologiji, već da je neophodno da oni ostanu u tom neznanju, pošto, jel da, to nije, pošto je to suprotna, industrijski i naučni razvoj je nepotreban tim siromašnim nacijama sa stanovišta spoljne politike Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, to se direktno nastavlja na Malthusa, jer je Thomas Malthus u svom čuvenom eseju o principima populacije još 1799. godine napisao da zapravo ono što treba uraditi da bi
se moglo živeti u skladu sa sposobnostima te vladajuće klase, da je veoma važno da se stanovništvo drži u ulicama koje su uske, da svi ti njihovi stanovi budu prenatrpani, da treba prirodi pustiti da vrati sve svoje oblike delovanja na tu populaciju. Ne treba ju pomagati u tome da bude sita, nego treba da bude gladna. A, kaže, bilo bi najbolje kada bi se i kuga vratila. Tako da, zapravo, to je ono što stoji u osnovi ove politike i nastanka i Svetskog ekonomskog foruma i Velikog reseta. Mogu vas pitam nešto vezano za ono što vjerojatno gledalce najviše zanimalo, to je koji su učenici Klausa Švaba i gde su inkorponirani njegovi ljudi svuda u svetu, ako gledamo tu školu za mlade talente i danas od političara na sceni koji imamo, koji su zapravo učenici Klausa Švaba? Da. Kada govorimo o tome, recimo, nedavno je William Engdahl objavio jedan odličan tekst upravo na ovu temu, pozicionirajući sve, odnosno praveći analizu svetskih lidera koji su učestvovali u realizaciji ove pandemije, govoreći svi u isto vreme iste stvari, potpuno je sve bilo pod konac i on je to nazvao, da bi objasnio šta se dešava, Davos zavera. Ono što je tu bitno kada su u pitanju ti svetski lideri, to je da, i to naši slušalci i gledalci treba da znaju, da je Svetski ekonomski forum ne vladina organizacija. I to je veoma važno znati. Dakle, to nije nikakva institucija koju bi trebalo uzeti u obzir kada su u pitanju strateška opredeljenja naše zemlje. Ona nema moć nikakvu, ja bih rekla da nema ni autoritet da nešto nametne nekom. On je osnovan kao evropski menadžerski forum sa sedištem u Kelnji, to je jedno veoma lepo predgrađe Ženeve. Pravni status je fondacija, obična nevladina organizacija. Dakle, nema nikakav međunarodni status ili ulogu kako imaju recimo Ujedinjene nacije, mada su i one, kako vidimo, privatna prćija. Znači, njihov šef Klaus Schwab nema nikakve mogućnosti da izdaje uredbe i pravila svetu kako da se ponaša, kamoli da sprovodi on kontrolu nad svetskom populacijom i da odluči šta će se desiti sa 7,8 milijardi ljudi na svetu, koliko je procenjeno od strane Ujedinjenih nacija da broji svetska populacija iz 2020. Ali to je upravo ono što taj forum radi. I to najmanje dve ili tri decenije. I većina zapadnih lidera, a i mnogi nezapadnjaci, od 193 članica Ujedinjenih nacija prihvataju ovaj Svetski ekonomski forum kao nekakav svetski autoritet za vođenje i ekonomske politike i političko razmišljanje i stavljaju čak njegov autoritet iznad autoriteta Ujedinjenih nacija. Zašto i kako je to moguće? Znači, zamislite koliko mi slušamo i o samitu G7, G20, to čak nisu ni nevladine organizacije. To su klubovi samoproglašenih, mislim, vladara sveta. Oni su se sami proglasili zato što imaju pare i napravili su ove mreže uticaja. I oni preuzimaju isto ono što rade Ujedinjene nacije i tako dalje. Tako da je to sve veoma važno razumeti zbog čega je i kako je moguće da mi pristajemo na te stvari. Sad ćemo naći, ovde možete da napravite jednu pauzu. Evo, u odgovoru na ovo vaše pitanje,
Vidjet ćemo šta je nemački ekonomista, novinar i pisac Ernst Wolf otkrio. On je govorio neke o činjenicama koje stoje i koje su veoma značajne za razumevanje uspeha politike koju sprovodi Svetski ekonomski forum. A to je škola mladi globalni lideri. Ta škola mladi globalni lideri pomaže nam da razumemo kako je moguće da su više od 190 vlada iz celog sveta na potpuno isti način se reagovali na ovu situaciju u vezi sa pandemijom, kada su mandati, kartice, kartoni, ovi, kako da ih nazovemo, vakcinalni kartoni i zatvaranja, bili potpuno na isti način primenjeni, s istim rečima predstavljani. Ta priča o grobljima nije samo vezana za crnu politiku žalosnog, odnosno zlog klovna. E, odgovor leži upravo u ovoj školi mladih lidera. I kroz tu školu su prošli mnogi od najistaknutijih današnjih političkih i poslovnih lidera na svom putu ka vrhu. Sam Klaus Schwab je to isto kao, mi smo prodrli u vlade svih zemalja, mi imamo svoje ljude tamo. Gledajte Merkel, Angela Merkel, ona je bila naš mladi lider. A tu je sada i Trudeau, naš predstavnik u Kanadi, koji je takve stvari i uvodići one drakonske mere napričao da je to fantastično. On je u jednom čak svom govoru rekao, pa treba se diviti Kini, ona je tako uspela da kontroliše toliki milijarde ljudi. To je pravi uspeh. Dakle, nevladina organizacija koju je osnovao ovaj Klaus Schwab, imao je samo 32 godine, zapravo je u početku bio napravljen kao evropski menadžment, evropski forum za menadžment. On je tako radio do 1987. godine i tada je uspeo da okupi 440 rukovodilaca iz 31 zemlje. To je bilo već na prvom njihovom sastanku 1971. u februaru. Da li možete da zamislite, znači kad je to počelo? Taj forum za menadžment, ali zanimljivo je koliko je već tu rukovodilaca bilo prisutno. I onda je okupljao samo ljude iz oblasti ekonomije, ali ubrzo počeo da privlači političare, pa onda istaknute ličnosti iz sveta medija. Tu je bilo dosta ljudi iz BBC-a, CNN-a i tako dalje. Da vidimo sad jednu analizu koja će nam pokazati koji su Schwabovi mladi globalni lideri inkubator velikog resetovanja. Dakle, jedna od tih je i Ana Brnabić. Ona je iz škole za mlade lidere. I tu se na sajtu opisuje, na sajtu Svetskog ekonomskog foruma možete da pročitate njenu biografiju vrlo temeljno predstavljenu. Recimo, jedan od mladih globalnih lidera 2005. to je Gavin Newsom. Škola je osnovana 1992. kao paralelna institucija. Škola za stvaranje lidera sutrašnjice, a ponovo uspostavljena kao mladi globalni lideri 2004. Polaznici škole, ta škola deluje i ovde i vi ovde imate otvorene konkurse za mlade lidere, tako da mi treba da ih prepoznamo na vreme, ako već još nismo. Polaznici se prijavljuju za prijem i onda su podvrgnuti rigoroznom procesu selekcije. Članovi njihovog prvog razreda, znači kad je krenula škola sa radom, 1992. uključili su one koji su tad bili potpuno nepoznati, a kasnije su postali izuzetno značajne političke ličnosti. To su Angela Merkel, Nikola Sarkozy i
Anthony Blair, savjetnik zlog klovna. Trenutno je 1300 diplomaca ove škole, a na listi alumnista nalazi se nekoliko imena koji su se našla gde? Na čelu zdravstvenih institucija svoje zemlje. Četiri od njih su bivši i sadašnji ministri zdravlja Nemačke, uključujući Jensa Spana, koji je bio savezni ministar zdravlja od 2018. Filipa Rezlera, ministar zdravlja od 2009. do 2011. I njega je Schwab imenovao i za generalnog direktora Svetskog ekonomskog foruma. Da vidimo sledeće. Evo, Jacinda Ardern, premijerka Novog Zelanda. On je takođe imao veoma stroge mere povodom ove situacije. Emmanuel Macron, predsednik Francuske, Sebastian Kurz, koji je donedavno bio kancelar Austrije, Viktor Orban, premijer Mađarske, Jean-Claude Juncker, on je veoma poznat kao izvanredan i predivan čovek i predsednik Evropske komisije, možemo misliti kolika jedna na čelu u stvari Evropske unije. On je i bivši premijer Luksemburga. Annalena Baerbock, liderka nemačkih zelenih, i to treba zapaziti, znači zeleni, pošto je odlučeno da se pod zelenom maskom sprovodi ta globalna revolucija. Potom, na izborima, dobro, na listi je i guverner Kalifornije, Gavin Newsom, on je izabran za 2005. godinu, bivši predsjednički kandidat, sadašnji američki ministar Peter Buttigieg, i nalazimo koga još, šta mislite? Vođe privatne industrije, ko je stvorio sve ove korporacijske magnate, za neke od njih se pričalo da je to sve što je krenulo po nekim garažama, po nekim takvim mestima. I tu nalazimo Billa Gatesa, kao osnivača Microsofta, jel? Pa onda Jeffa Bezosa, to je Amazon, Richard Branson iz Virginije, Chelsea Clinton iz Clintonove fondacije i dakle, jasno nam je ko je stvarao i kako ove divne buduće vlasnike planete. Pojavila se priča i ranije da je Vladimir Putin jedan od učenika Klausa Schwaba i da postoje čak, to prošli put kad smo razgovarali, iste ste ljude nabrojali, njega nismo pomenuli, pa me zanima da li je to uopšte utemeljena teorija, da li postoje neki dokazi za to ili... Sam Klaus Schwab je to izjavio. On je to izjavio. Da, kada je spominjao i Trudeau i Merkelovu, on je rekao i Putin je mladi globalni lider. A za Sija, da rekao nešto? Za njega ne, nisam čula za njega. Dakle, 2012. osniva se još jedna institucija, Global Shapers Community. Znači, to su oni koji stvaraju, uobličavaju tu zajednicu te budućnosti. Ona okuplja sve one koji su identifikovani da imaju potencijal iz celog sveta, koji su mlađi od 30 godina. 10.000 učesnika je prošlo kroz ovaj program do danas i oni svi održavaju svoje sastanke u oko 400 gradova. E, to je poligon gde se budući politički lideri biraju, proveravaju i detektuju i doteruju, zapravo modeluju da budu pozicionirani u svetskom političkom aparatu. Dakle, ono što je jasno, to je da je u pitanju jedna izuzetno opasna praksa koja vodi svoje poreklo, ni ta praksa, odnosno ta orijentacija prema stvaranju globalne ljudi koji će globalno uređivati svet uopšte nije nova, niti je ona potekla od Klausa Schwaba i Svetskog ekonomskog foruma, već je to deo stare prakse pretvaranja ljudi u janjičare i naročito korišćenje stipendija, to je sve uveo Cecil Rhodes,
koji je bio veliki magnat i vlasnik rudnika dijamanata u Južnoj Africi, i on je osnovao, i od njega zapravo potiče ta praksa preko Rhodes stipendije stvaranja mreže ljudi koji će biti usmeravani tako da preuzmu ključne pozicije u svetu koji će biti pod strogom kontrolom elitnih centara moći. Ono što je možda zanimljivo našim gledaocima, to je da se svi diplomci ovih mladih lidera nalaze u veoma dobroj poziciji, imaju mrežu kontakata Svetskog ekonomskog foruma, a upravni odbor Svetskog ekonomskog foruma uključuje ličnosti poput Christine Lagarde, bivši generalni direktor Međunarodnog monetarnog fonda, aktualnog predsjednika Evropske centralne banke, potom kraljica Rania od Jordana, Forbes je nju rangirao koji je jedna od 100 najbogatijih zemalja na svetu, Larry Fink, izvršni direktor BlackRocka, najveće korporacije za upravljanje investicijama na međunarodnom nivou. To je zapravo sada jedna od naj, odnosno nema uopšte ni jedne oblasti u privrednom smislu, ekonomskom smislu, inovativnom smislu u kome svoj udeo nema BlackRock. On je zapravo na čelu sada svih tih korporacija. Ona upravlja sa 9 bilijona dolara godišnje. I možete videti tačno i gledati na koji način se zapravo uspostavljaju ove veze, ne samo na nivou pojedinaca koji se grupišu, već i na nivou institucija, a pre svega univerziteta. Dakle, univerziteti su veoma usko uključeni u taj proces i ne treba posmatrati više univerzitete kao nezavisne institucije, već su svi oni uključeni u modelovanje, znači humanističke discipline u modelovanje ljudi za taj novi globalni poredak, a prirodne discipline za stvaranje onih ljudi kojima će modelovanje i igranje sa genima i sa svim onim što je Bog stvorio predstavljati izazov i neće nikad postavljati nikakva pitanja. Dakle, poslovna škola Harvard svake godine dobija milione dolara od donatora. Harvardska škola javnog zdravlja, to je veoma važno znati, to su razne institucije koje su učestvovale u kreiranju ovog procesa u koje je čovečanstvo upalo, a koji je zapravo jedna velika priprema terena za uvođenje novih faza velikog resetovanja. Dakle, ovo što smo imali, ova globalna pandemija straha i pandemija bolesti, ona treba da pripremi čovečanstvo i u tu svrhu je i uvedena, ne samo kao jedan prostor za sprovođenje depopulacije, uvođenje različitih mandatornih obrazaca, direktiva kojima se može bilo šta, na osnovu kojih se može bilo šta nama da stavi na glavu ili da se zaprašujemo time. To je sve priprema za jedan teren u kome ljudi više nisu ljudi, u kome se sprema taj dalji teren za njihovo čipovanje, potom za potpunu finansijsku kontrolu, oduzimanje, digitalizaciju novca, uvođenje tih socijalnih karata, kada evo sada na osnovu našeg razgovora mi bi odmah mogli da dobijemo negativne poene i da budemo dakle, viđeni kao neko ko treba da ostane bez poena, samim tim da mu se onemogući da funkcioniše u jednom određenom društvu. Tu je potom i oduzimanje prave prirodne hrane ljudima. Ja sam upućivala, evo do sada mislim sam ovo milion puta ponovila, to je bilo krajem 2018. mislim da je tada bilo, kada je Skupština Republike Srbije donela zakon o promenila odredbe dopuna zakona o bezbednosti hrane, gde su za bezbednu hranu se ne samo GMO hrana, ne samo GMO hrana da je tu predviđena, već nano hrana, hrana od matičnih ćelija. I sve to piše, znači to su zakonske odredbe. Hrana od matičnih ćelija, hrana proizvedena u laboratorijama
i to ne samo ona koja je već proizvedena, nego i sva koja će biti proizvedena. To Klaus Schwab namerava da nama ovde nametne, to će nam se servirati kao neka vodeća praksa četvrte industrijske revolucije, gde ćemo mi biti, jel da, po kratkom postupku, posebno posle ove prerade sada dvogodišnjeg ovog terora i, kažem, čitave te medijske operacije, vrlo prikladni za nešto tako. I ja, s obzirom na to da se tu priprema i donošenje i uvođenje zakona o eutanaziji, da se sprema, da je kod nas i transplantacija i te kako preporučena i ušla u zakonske odredbe. I kada pogledamo tu ideju o 3D printingu, a posebno ako takođe pogledamo, oni se veoma ozbiljno za to pripremaju. Tu se daju velike pare za to da se napravi projekat Zeleni Beograd od 2030. Ja mislim da sam ja to kod vas predstavljala, taj projekat. Znači, gde bi mi trebalo oni da daju neke 2,4 milijarde, a grad da da, čini mi se, 3,6. Da bi mi ostali bez fosilnih goriva, da bi imali nekakve na struju i vozila. Sve je tu predviđeno. Čak i sađenje nekog drveća, zašto čini mi se treba da se odvoji 198 miliona. Mislim, zašto tom... Ako posmatramo sa celu tu agendu u svetlu najnovijih dešavanja, najaktuelnijih dešavanja, ova koji imamo rat i sve ovo što se dešava, verujem da bi to onako ključno bilo da to razjasnimo. Kao je tu sad uloga svega toga, ako imamo i Kinu i njihovu ulogu, ako znamo i da je Putin završio te škole, ako znamo Zapad za koga radi i šta sprovodi, šta nam zapravo donosi ovo što imamo u Ukrajini? I da li je to uvod za neki novu agendu ili je to nešto spontano ili je to što bi većina ljudi volela da bude, da se Putin usprotivio tom novom svetskom poretku, da se on bori protiv toga? U kom svetlu možemo posmatrati zapravo sve ovo što vidimo i što se događa? A imamo korelaciju s ovim što znamo, mislim. Da. Pa to je veoma... I uloga veoma... Kine u celoj toj priči. Svi planovi novog svetskog poretka uključuju vođenje jednog globalnog rata. Ako pogledate sada, znači šta mi imamo na sceni, mi imamo čisto orvelijansku onu podelu na tri teritorije, one međusobno stalno ratuju i sada ti ljudi koji žive u Orvelovoj 84. oni... To im je mizansen za jedan život u kome... Više nema prirode u kome oni služe tom velikom bratu. Deca se odvajaju od roditelja, deca špioniraju roditelje. Nema reči ljubav, sve je zabranjena je reč majka. Znači, to je orvelijanska projekcija koja je i te kako poslužila, odnosno dobro oslikala jedan deo ovoga što se nama najavljuje kao veliki reset. Ali drugi deo je Huxley vrli novi svet, gde se ljudi proizvode u laboratorijama u četiri kategorije, tako da nikad ne može da dođe do sukoba niti do želja onih koji su namenjeni za određene druge svrhe, da im se jave tendencije uopšte da ugroze one koji su tu dominantna proizvedena vrsta. Znači, ali kažem, taj rat, sveprisutni rat na teleekranima, to je prisutno kod Orvela. I šta još? Postoji O'Brien. O'Brien je zamišljen kao veliki vođa otpora koji samo što nije rešio celu situaciju u korist tog porobljenog čovečanstva i najveće nade, na to je išao pokret QAnon, kad su, sećate se, sad niko tu ne odgovara ni za šta, kako su pričali, samo što nije izašao Trump. Ljudi imaju pileći mozak, oni se toga ne sećaju. Sve te dezinformacije stvarno niko nije odgovarao i dan danas se svi prave ludi koji su o tome pričali. I danas ti koji su to pričali nastavljaju novo da pričaju. Da. A ljudi nemaju, ne, mora neko da kaže šta ste to pričali, kako, i da se taj pokret... Konačno, dobro, mi smo ga ovde dosta razobličili, čak bi rekla u trenutku njegove najveće slave. A da li se sad to pravi isto s Putinom? Da od njega opet
kao spasioca ga predstavljaju, on koji je pokrenuo sad to sve da pomrsi planove i njihovim genetičarima i njihovim korporacijama i njihovom poretku. Da li se sad to isto radi ko sa Trumpom? Vi imate ovde, kada je u pitanju Rusija, veoma logična i jasna opravdanja za taj rat koji je povela Rusija. Znači, ona je okružena sa svih strana, NATO trupe su tu, sad je trebalo da Ukrajina uđe u NATO, znači da postane deo tog saveza i posebno kada se akcenat stavi na ovo zaista otkriće ogromnog broja laboratorija koje nisu samo u Ukrajini, nego se nalaze na celom tom prostoru. I tu je takođe Klaus Schwab uključen. Znači, mi moramo dobro da vidimo o čemu se radi, na koji način je Klaus Schwab uključen i da li će nam ovde te laboratorije instalirati ako već nisu. Znači, opravdanja za taj rat su jako velika. A tajming da li je malo čuden? Pa tajming je, kada sam proučavala, dakle, novi globalni poredak, uvijek se taj treći svetski rat najavljivao. Ovo nije treći svetski rat, nego je to četvrti svetski rat, ali Joel Skousen, jedan od izuzetno istaknutih istraživača novog globalnog poretka, je govorio. Inače, znate kako Amerikanci imaju priliku da rade mnoge stvari, pa i oni arhitekta koji gradi ove bezbedne objekte, znači za strateško relociranje. I napravljen je i film Strateško relociranje u vreme tih velikih globalnih takvih nuklearnih i ostalih sukoba, gde treba birati svoje stanište, koje su zemlje, to se sve bavio Joel Skousen, koje su zemlje bezbednije od drugih, kako treba, osim toga kažem, on je i projektant tih sigurnosnih objekata koji se ispod zemlje u vidu bunkera, ali naravno vrlo luksuznih i raskošnih, prave. A onda je i vojni pilot i čovek koji je doktorirao na političkim naukama. Znači, jedna kompleksna ličnost. On je, ja sam ga i nekoliko puta intervjuisala i govorio je o svom stricu Skousenu, koji je bio jedan od ljudi koji su bili vrlo pozicionirani u vladi Sjedinjenih Američkih Država početkom prošlog veka. I on je govorio o toj vezi između američkih političara i sovjetskih političara, odnosno ruskih političara tada, na stvaranju te platforme za svetsku vladu. Oni su bili usaglasili programe i sve se to događalo, znači, na nivou veoma jasnih i preciznih planova. I onda je Stalin pomrsio račune celom tom projektu i vratio je Rusiju u obrazovnom smislu, u svakom smislu i na liniju onoga što treba da bude jedna zemlja. Znači, obrazovanje pre svega, pošto se insistiralo kao i kod nas. Sada to nema više veze sa obrazovanjem i sa stvaranjem škola za sluge. E, on je govorio, Skousen, da će globalisti preduzeti taj rat i da je to u tim planovima sadržano, preduzeti taj rat gde će se ratovati kao Rusija i Kina protiv Zapada, protiv ovih zemalja sa Zapada i Amerike, i da će Kina u zadnjem trenutku tu da izda Rusiju. I on je to obrazlagao, taj program, u tim mojim emisijama. Ovaj tajming izvanredno odgovara onome što jeste sledeći korak u velikom resetovanju. To je potpuna energetska destabilizacija i proizvodnja gladi. U uslovima energetske destabilizacije i kraha, znači procesa snabdevanja, pogledajte mi smo postali uvoznička zemlja, mi sve uvozimo. Šta bi bilo
kada bi to sve sada stalo, a naročito energenti. Znači, vidimo sada simultano i neverovatno uzdignuto na još viši nivo od svega viđenog propagandno delovanje Zapada. To je potpuno monstruozno kako se tu i šta se tu sve govori, kakav je nivo propagandnih manipulacija, rat slika, šta prikazuju, šta govore ti ljudi. Pa to je potpuno nepodnošljivo. Sa druge strane, i to treba pažljivo pratiti, to bi trebalo da svi ljudi koji recimo studiraju bilo šta vezano za medije, posebno novinarstvo, trebalo bi sada da prate taj rat slika. To izuzetno bi bilo korisno za njih da vide. I kada je, znači, taj sada sukob u Ukrajini izuzetno pogoduje planu o daljoj realizaciji planova Klausa Švaba. Jer je energetski dovoljno samo obustaviti i zaustaviti svet i stvari će skretati u jednom strašno kataklizmičnom pravcu. Znači, odmah može da se, jel da, ljudima uzme ogromna količina novca, da se izvede inflacija, deflacija, da se deluje na sva moguća polja života i da se onda iz svega toga Klaus Schwab i njegov forum i svi ti spremni globalistički mega te korporacije uspostave kao neko ko će sada nama da omogući, jel da mi nemamo ništa, živimo, budemo srećni. Jer je došlo, nema više. Sad se uvodi red. S te strane je ta situacija jasno pogodujuća za ideju o ovom velikom resetovanju, ali, kažem, dešava se nešto što je izuzetno važno, a to je da ljudi baš i na zapadu nisu budale i da nisu, da i mozgovi i dalje rade. Tako da Putina percipiraju oni kao nekoga kom uliva nadu da će moći čovečanstvo da se izbori protiv ove pošasti. Nije njima sigurno lider Kine, Xi Jinping, neko ko im uliva nadu. Jedna osoba i uopšte Kina je zemlja od koje se ježe. Znači, postoji šansa za to da Putin okrene leđa svojim učiteljima i da stvarno stane na stranu običnog čoveka i čovečanstva? Mislim da ne bunimo ljude, pošto smo rekli da je on njegov učenik, a sa druge strane su opravdane. Pa evo, a to pokazuje, izvinite Marko, ali to pokazuje da mi ne znamo. Ne znamo. Ili je plan cele te agende da izgleda opravdane operacije Putina u Ukrajini, da se napravi da on stvarno mora to da uradi, ili on to stvarno uradio zato što da im pomrsi planove, e tu se sad pravi dilema. Pa ja više bih voljela kad bi on krenuo na centre moći, a krenuo je u Ukrajinu. Meni je više muka od toga što nam ti stalno priređuju istrebljenje nas, Slovena. Znači, mi kao najbrojnije pleme smo zapravo u poziciji da stalno ratujemo jedni protiv drugih, da nas preveravaju, pretvaraju u svoje igračke, da budemo tako glupe, lutkice na koncu kad treba da se i gine, ali i kad treba da se, jel da, živi i u nekom normalnom životu uvijek nekako, evo mi Srbi kako smo prošli u vreme tog takozvanog titoizma, pa to je bila najveća kontrola uma na planeti. To što je rađeno za vreme tog komunizma. I sad su ljudi pod dejstvom te kontrole uma. Sve je to bila čisti matriks. I toliko ubijanje Srba i mi nemamo spomen obeleži. Ova skupština neće da usvoji rezoluciju o stradanju Srba, Jevreja i Roma u NDH. Mi nemamo memorijalni kompleks. Traže memorijalni kompleks i Nemci za svoje stradale ove okupatore. Traže i Turci. I njima, oni stalno traže memorijalne komplekse. Imamo ovde za neke Azerbejdžance, neke pesnike, ogroman spomenik njihov tamo na Tašmajdanu. Pa šta mi imamo? Imamo neke ulice nekih Azerbejdžanaca. Kako je to moguće? Kako je to moguće? Imamo ulicu Valeri Salinas. Ta Valeri Salinas, ja sam gledala ko je to,
a nastavlja se na ulicu Endija Warhola, koja je bila radnička ulica. Šta će nama kakav Andy Warhol, mislim, taj čovek koji je proizveo mnogo toga u okviru tog ready-made-a što se nastavljalo na Dišanov pisoar. A to je zapravo taj potres u kulturi od čega se ona nikad nije ni oporavila. Dakle, ono, mi ne možemo znati sada šta se tu iza brda zaista valja. Ovo može da završi na različite načine. Može da završi i nekakvim kontrolisanim nuklearnim ratom. Može da se, oni imaju takva oružja, moguće da će, a planiraju da završe taj posao. 90% stanovnika do 2030. a do 2050. da sve završe sa ovim poslom koji planiraju. I to nije naivno. Mislim, ja to pričam 20 godina stalno. Znači, te njihove planove, oni postoji nekoliko, mi možemo i to da predstavimo gledaocima, ako ih zanima, evo neka sami kažu da li ih zanimaju, ti krupni dokumenti, znači koji su najvažnija dokumenta po kojima se realizuje novi globalni poredak. Da, to se zbog da kažem da ćemo napraviti serijal emisija vezana iz ovu temu, pošto ne može sada stanu u jednoj emisiji. Ne može, hoćemo da opišemo šta je to augmented reality, znači ta proširena realnost kao koncept, i tu ćemo da pokažemo, ukoliko možemo, i video snimke njihovih eksponenata bioetike, da ljudi vide kako su to divna, pod navodnicama, i simpatična bića i šta oni govore za nas ljude. I potrebno je uraditi analizu šta je to human 2.0. Znači, čovek, nova vrsta ljudi, čovek broj 2. Mi smo ljudi broj 1, a to će biti ljudi broj 2. I tako da, ovo što se, samo da malo još nešto kažemo u vezi sa ovim što se dešava u Ukrajini. Kažem da je meni izuzetno lepo da vidim da ljudi, ti vodeći novinari, istraživači na zapadu, su znate vi kako su upoznati sa ukrajinskom istorijom. Počevši od nastanka Rusije, Kijevu, majci ruskih gradova, takvo poznavanje, to me potpuno onako razgaljuje moju dušu, i drago mi je, sve više pominju i nas, ti koji zaista znaju, i govore o tome da smo mi bili na početku, da je srušena brana međunarodnog poretka s bombardovanjem Srbije. Pazite sad, mi imamo situaciju medijskog čišćenja ruskih svih kanala na zapadu. I ovde ih čiste, a na zapadu brišu, potpuno brišu. A kako je to urađeno u slučaju Srbije, da je to počelo kada je RTS izbačen sa Eutelsata, to je bilo medijsko čišćenje. I sve ovo što nama rade i što su radili nama, to je sve strahovito zabrinjavajuće. A evo, kažem, znači, mi smo treća zemlja koja je otvoren ovakav centar za četvrtu industrijsku revoluciju. Jedan je u Rusiji, a treći je u Norveškoj. Ovo se nastavlja rat protiv Slovena. Ali sad, znači, ima opravdanje i za to što je u Ukrajini, jer su te ukrajinske ustaše, ti banderovci, oni su... I uopšte od 2014. kad je promenjena ta politika, izloženi neprekidnom smrtnom opasnošću ti Rusi u Ukrajini. Znači, situacija je takva da niko od istraživača, niti ja sama, mogu da do kraja budem sigurna u ono što je u pozadini ovog sukoba. On ima mnogo realnih osnova, za izbijanje, ali isto tako ne mogu da ne kažem da su svi, kad pogledate ovo što je analizirano, ratovi bili vođeni sa strane,
i da su se svi završavali onako kako su želeli oni koji su ih i plaćali i koji su ih organizovali i koji su jedan napravili. Znate, za rat postoje realne potrebe u određenim trenucima. Ali nema nikakve sumnje da se sve to što postoji kao potencijal za izbijanje rata u određenom trenutku gura i onda se naprave, prestaje sva logika koja je do tada postojala, držala jedan određeni poredak i kako su nestala tri carstva su nestala u Prvom svjetskom ratu. Nestala su u Prvom svjetskom ratu tri carstva. Znači, urušite poredak i stvorite novi. Iza tih ratova, kada pogledate, i to možemo da predstavimo ta dokumenta, to zaista je važno znati kako su i ko je finansirao i na koji način su oni bili sa kojom idejom usmeravani i tako dalje. Znači, eto, tako da ja sam otvorena za to da... Uloga Kine, kad pričamo o tome koliko je kod nas se zloupotrebljava, da kažem, takozvana naša antisrpska vlast, koja, eto, Kinu predstavlja kao spasioca koji će doći investirati u našu zemlju i pomoći nam da se distanciramo od Zapada i da budemo nezavisni od zapadnog korporativnog, tako kažemo, fašizma. Pa, Kina... Da li i naš narod i ruski narod, ruski bratski narod su u neku ruku u zabludi time što veruju u kinesku dobronamernost u ovoj situaciji ovakva kakva jeste? Pa, znate, dok smo mi abortirali cele gradove i sela svake godine, Kineza ima 1.400.000.000. To je jedna odlična brojka. Odlična brojka. I ta odlična brojka je takva je svest njihova da oni imaju kolektivni duh i jedno poverenje u državu, a imaju i tu tehnokratsko nešto u sebi. Tako da to što Kinezi ovde će raditi, odjedno mi više ni za što nismo sposobni, moguće da će učestvovati u izgradnji svih tih objekata za vrli novi svet koji počivaju na tehnologiji. A ono što se rade u domenu zagađivanja Srbije, prebacujući svoju najprljaviju tehnologiju ovde, taj naš rudnik Čukaru Peki, on je najbogatiji zlatom. Zašto mi ne koristimo to naše zlato? Zašto mi ne možemo da napravimo rudarenje koje je po meri naših potreba? Pa mi možemo, imamo takva bogatstva da možemo da budemo Švajcarska. Zašto mi to ne radimo? Šta su naš narod, jo, Kinezi će nam pomoći. Pa šta će nam Kinezi? Nama ne treba uopšte Kinezi. Nama treba se vrate naši Srbi i sveta. Nama su oni potrebni. Kinezi nam ništa ne treba. Imamo mi naše stručnjake i po celom svetu imamo u svim oblastima vodeće vrhunske stručnjake. Nama ne trebaju nikakvi Kinezi. Neka sede u Kini i neka vrate i neka prestanu da eksploatišu naša rudna bogatstva, da zagađuju ovde i da ljude tamo u okolini Bora truju. A i neke Vijetnamce su dovukli i drže ih tamo u nekakvim logorskim uslovima da im rade za džabe. Pa da, mi ništa ne znamo, to treba da idete u Bor. A dotle jedan od tih novosvetsko-poretkaških, nazovi, naučnika koga sam upoznala, koji sad radi u nekom
u nekom institutu multidisciplinarno mi ima H indeks, mislim, i objavljene radove, pa može njima da maše. Taj će nam pričati kako nas zagađuju naše elektrane, gde proizvodimo mi električnu energiju, kako su one krive za naša zagađenja i da mi umiremo zato što jedemo meso i takve priče i pijemo rakiju. To je uzrok smrti. A kad sam ga ja pitala šta kažete vi za ovo što rade Kinezi, rekao, evo, na šta liči to, koje je to ono trovanje stanovništva. On kaže, pa ti ljudi po tim okolnim selima u Boru, kaže, oni i ne znaju da je, piju, kaže, vodu, veruju u neke izvore, kaže, ono puni kadmijuma. A ja kažem, jel oni znaju da su puni kadmijuma i od kad su puni kadmijuma? Njihovi preci tu žive, rekao. Da nije to što Kinezi rade od reke Pek pa nadole? Jeste, to mi je rekla doktorka Mirjana Anđelković-Lukić. Doktorka Mirjana, treba svakoga dana da gostuje kod vas. Da bi iznala nova beščašća. I onda imamo, jel da, gama noževe i ostalo. Napredni smo, jel? A nema tog broja gama noževa koja će izlečiti ljude od bolesti koje ćemo dobiti zahvaljujući tom totalno, mi ćemo se biti pretvoreni u jednu rupu. Ja savjetujem našim ljudima. Ja više ne znam šta da kažem da bi ih potakla na to da je ovo vreme naučno-tehnološkog totalitarizma. Šta znači naučno-tehnološki totalitarizam u ovim uslovima? Znači da su nas, kroz sve ove sisteme, delovanje u Srbiji maksimalno zaglupili naše ljude. Naši ljudi su izgubili i zdravu pamet. A logički ne umeju da misle i čak neki veruju, stariji predstavnici našeg naroda, veruju da u Beogradu nema nikakvih problema sa gradskim prevozom jer radi metro. Pa ja vam ne mogu opisati. Znači, fantastično. Dakle, ono što naši ljudi treba da rade, sad mislim da se treba pripremati za period koji će sigurno biti veoma neprijatan. Sa stanovišta hrane, sa stanovišta goriva, sa stanovišta odevanja, znači, sa stanovišta onog što će da nam rade preko tog velikog resetovanja, zato mi o ovome i govorimo. Nije meni lako da ja dolazim, sada ima miliona obaveza da dolazim, da prelazim kilometre i kilometre, da bi govorila o tome. Ali to radim, eto i uradit ćemo u tri nastavka, ali ja zaista sve molim da postanu istraživači, da gledaju stvari istraživački. Nemojte da se plašite nekih... Kritički, normalno. Kritički, naravno. Ali ne treba se plašiti. Znači, zabranjena ta kritika. Kad god, ne znam, kritikujete Vučića, kritikujete Srbiju, kad kritikujete Putina, kritikujete Rusiju. Pa eto, vidite koji je to imbecilizam. Pa ja ne znam šta da kažem na to. Kakav je to imbecilizam? Ali to je usađeno ljudima u mozak. Jednostavno, ne mogu da milimetar od toga da mrdnu. Pa ne može to. Čas izuzecimo, naravno. Pa mislim, na šta više to liči? Kakve su to gluposti? Zaista. Evo, od kad govorim? Zli klovn, tu je jedna marioneta koja se dopada ljudima, da oni misle da imaju nekog svog na čelu, pa na čelu države, pa on određuje. On ništa ne određuje. Brnabićka je tu glavna igračica. I jesmo rekli odmah. Kod vas sam to rekla. Odmah. Jer žena je bila u Bilderbergu, kad pogledate njenu biografiju i te kako na radu i školovanju u ovakvim centrima za obuku tih mladih lidera, ona je vezana za, ona sve određuje ovde. Migraciona politika, lokalne samouprave, svime se bavi. Znači ona je iznad Vučića na toj hijerarhijskoj lestvici. Ona je glavna tu, pa premijer je uopšte ima veću funkciju nego predsednik. Jer se sećamo kad je bio Nikolić predsednik, rekli su ponje i kebana da prima ovog. Sad odjednom ovaj glumi nešto. Pa nije on bio kod Klausa Švaba, bila je ona. Znači, bila je ona, bila je na Bilderbergu. I ovde su se dičili o jedini predstavnik sa ovog prostora Istočne Evrope koji je bio na konferenciji kluba Bilderberg.
Pa ja rekao, pa to ne treba samo da nas veoma zabrine. Onda su krenuli digitalizuju ovo, digitalizuju ono. Jao, digitalizacija, jao, što je to in, što je to divno, sve da digitalizujemo. Ma, i naš narod, eto, digitalizuje se. Naši ljudi koji su fakultetski obrazovani, čak i više, znači, u akademskim su vodama. Jedna je rekla, ja sam sve prste, kaže, skenirala na mobilnom telefonu da mogu sa svake pozicije da ga uključim. A onda je skenirala i Zenica. Pa tu ima mozga. Znači, naš je zadatak da mi razmišljamo, jer ovaj period će sad biti. Sad naš narod jeste snalažljiv, on se naročito dobro snalazi i u tim teškim trenucima ima razne mehanizme da preživi. To je velika sreća, ali nadam se da je još uvek to opstalo nakon ovoliko i moramo imati, znači, dobavljače, moramo napraviti isključivo, kupovati hranu od naših proizvođača i insistirati kod svih tih poljoprivrednih proizvođača da ne koriste Total. To je strašno kancerogeno sredstvo. To je dokazano u milionima studija. I mnoge zemlje su i zabranile upotrebu. U svetu se to zove Roundup. Naši ljudi to koriste i prskaju. Kaže tamo gde ja imam neko imanje komšija. Jao, kaže, jele su moje dve ovce, su bile kod komšije, pasle travu i umrle. Pa ja rekao, pa sigurno je trpao taj Total. Pa su crkle. Znači, naši ljudi, kako da vam kažem, mi moramo podhitno da radimo na svom spasenju, a da bi to uradili, ne možemo da budemo na ovom nivou ovako glupi i bez morala. Jer ovo je napravljen jedan mafijaški sistem gde je i normalizovano to da se mafijaški u svim strukturama, institucijama ponašaju. To je, recimo, ovo sa Milošem Kovićem, profesorom na Filološkom fakultetu. Ne dođe katedra kad je njemu reizbor i njemu, jel da, po onom protokolu, trebalo bi sada da pripadne da radi u biblioteci. Tako se i te stvari se dešavaju svuda. Znači, i dosta je, po mom mišljenju, bilo. Najvažno je da u doba ove digitalizacije svi obezbede naše junačke pesme, Njegoša, tu našu literaturu koju će imati u knjigama. Jer ja očekujem sada da oni krenu da povlače, jer nas su potpuno sredili oni. Oni su nas tako bahato uništili za ovih 30 godina od kako je taj poslednji rat protiv Srba, pre toga nas je Tito, onih 50, dosta temeljno uništio. Znači, evo, mi ćemo se potruditi, ali ja mislim da svaki čovek ima isto onoliko mogućnosti i sposobnosti koliko imamo i mi. A to ću ja da kažem, da, ja verujem da ima, ali većina ljudi nema snage da prihvati istinu. Mnogo im je lakše, mnogo je lakše slabim ljudima da prihvate da će to da uradi neko umjesto njih, da će to da bude Trump, ne, da će to da bude neki QAnon, da će to, eto, sad će Bog Otac da siđe da nas spasi. Pa tako je, ali ovo kako vidim, mi bi trebalo, to je Gandhi rekao, budi deo promene koju hoćeš da vidiš u svetu. I taj Gandijevski put i naš svetosavski put, mi nemamo pojma o svetosavlju. I mislim da je Sveti Sava danas aktuelniji nego ikad. I da se treba vratiti našim korenima svetosavskim. A i Gandhi sa svojom filozofijom i sa svojom politikom takođe predstavlja veoma jedan važan uzor. A u kom smislu bi odmah mogao da bude uzor? U smislu da mi moramo da proizvodimo sve ono što nosimo i ono što jedemo. Nama je potrebna so i potrebno nam je razni ovi
energenti, kako da ih nazovem, znači ta goriva, ali kao što je nekad bio potreban gas, i tako su naši ljudi živjeli. Sve drugo mi moramo sami da proizvodimo. Ne možemo, nekako bi moralo da nastupi to vreme nekog buđenja. Uostalom, nema nikakve sumnje da su zbog toga upravo nas toliko navalili da unište. Jer i nema ni sumnje, i Rusi to govore o tome šta je Srbija i u prošlosti značila za njih i da oni potiču od nas. I treba jednostavno ne plašiti se. To je osnovni preduslov da se bilo šta uradi. Ali ne treba ni dati da se Srbija raščereči i pretvori u jednu rupu, što ovi ludaci koji uzimaju i stavljaju pare u svoje džepove zarad toga rade, ne razmišljajući ni o čemu. Pa i sam zli klovn je rekao, pa jeste, kaže, Kinezi tu prenose svoju tehnologiju. Odlučili su da rasterete Kinu od tih prljavih tehnologija. Eto, znači, ja to predlažem, to sam uvek i predlagala. Moramo vratiti moral. Bez obnove morala nema čovečanstvu uopšte budućnosti. Jer zato su oni, evo i time ću da završim, pošto smo već na kraju, zato su oni krenuli u veliki rat protiv Boga, da bi uspostavili vladavinu Satane. A mi možemo da budemo bića koja su na tom putu božanskom samo ako sačuvamo Boga u sebi. Ako ne, mi postajemo zaista ono što od nas prave. Znate kako se to u velikom resetu i toj filozofiji Klausa Švaba zove? Platforme. Znači, bili smo prvo, ljudi su mogli da budu, jel da, robovi, pa onda kmetovi, pa radna snaga. Sećate se, smo mi u socijalizmu bili radna snaga. Pa onda smo postali resursi, a sada nas zovu platforme. Platforme za instalaciju različitih digitalnih tehnologija i uključivanje u taj metaverzum. Hvala, dragi gledalci. Ja nadam se da vam je bilo od koristi. I hvala, Marko, vama što ste mi ukazali poverenje. Nema na čemu, i tekako je bilo od koristi. Hvala vama na vaše vremenu i na svim naporima koje ulažete za nas i naravno i resursima. Treba doći do ovde i izdvojiti vreme i sve ovo pripremiti. Veliko hvala, gospođo Biljana. Vi ste jedna genijalna novinarka. Eto, imali ste priliku da čujete doktorku Biljanu Đorović. Hvala veliko.